Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Iza mene, Beogradski metro. Ovo je početak, imat ćete priliku da vidite na dron snimku i početak i kraj, gde se završavaju radovi trenutno. Velike ekipe su na terenu, broj radnika se povećao. E sad ono što je neverovatno, ali istinito, 13 stambenih zgrada i 47 poslovnih se ruši na ovoj stanici prvoj metroa. Stanica prvoj metroa kreće od Železnika, trebala da ide do Pančeškog mosta. To je promenjeno. Neće biti kod Pančevog mosta, biće kod Dunav stanice. Onda od Dunav stanice druga trasa ide Pančki most Karaburma. Znači to su izmenili, jednu stanicu su ukinuli, znači ona dolazi do Dunavske, a ne do Pančevog mosta. Mnogo zgrada stambenih, kako će se to regulisati, mnogo poslovnih, ni to ne znam. U svakom slučaju predstoji pred nama vrlo buran period što se toga tiče. Ne znam kako to ide, ja nisam čuo da se to ruši. Evo, do pre neki dan, tako da eto i to informacije iz prve ruke. Imamo sada prelet dronom, uskoro ćemo raditi i jedan elaborat na tu temu gde treba da prođe, ali imat ćete video poseban, tako da ne pričam mnogo. Vidimo se, ostanite na istom mestu. Thank you.
Thank you.